Dobrodošli u ovo detaljno objašnjenje izvornog materijala o mrežama. Tema današnje analize je 0.4 – mrežni sloj. Do sada smo postavili neke ozbiljne temelje. Objasnili smo kako se kablovi povezuju i kako uopšte rade te lokalne mreže. Ali danas prelazimo na potpuno novi, globalni nivo. Znači, pričamo o mrežnjem sloju, poznatom i kao sloj 3. Danas zapravo uvodimo koncept prave, neverovatne globalne logistike podataka. Evo kako izgleda naš današnji plan. Pod 1. Uvod u mrežni sloj. 2. Logičko adresiranje, tačnije IP adrese. Zatim 3. Enkapsulacija i pakovanje koverte. 4. Fragmentacija velikog tereta. Pod 5. Imamo rutiranje kao GPS navigacija. I na kraju pod 6. Mrežni uređaj i protokoli. Da bi sve ovo bilo maksimalno jasno, cijelu priču ćemo pratiti kroz jednu vrlo jednostavno svima poznatu analogiju. Zamislit ćemo slanje jednog fizičkog paketa sa prvog na drugi kraj sveta. Do kraja ove analize biće potpuno kristalno jasno kako naša mreža pronalazi put i prelazi sve te granice u bukvalno nekoliko milisekundi. Idemo. Dakle, prva stavka. Uvod u mrežni sloj. Gde uopšte nastaje problem sa kojim se danas bavimo? Pa sloj 2, o kom smo ranije pričali, je zaista sjajan, ali je jako ograničen. On radi samo unutar lokalnih, izolovanih mreža. Signal je super, ali prosto ne može da pređe granicu jedne kancelarije. I tu na scenu stupa sloj 3. To je taj mozak cele operacije. On povezuje potpuno različite i udaljene mreže širom planete. Znači, dok se sloj 2 bavio komunikacijom od računara do računara u jednoj istoj sobi, mrežni sloj nam omogućava isporuku od kraja do kraja, od našeg pametnog telefona pa sve do nekog servera, recimo u Japanu. Bez ovog arhitekte globalne povezanosti, internet kakav danas znamo apsolutno ne bi postojao. Što nas dovodi do druge sekcije, logičko adresiranje, to jest svima poznate IP adrese. Sad, da bismo onaj naš paket uspešno poslali, moramo tačno da znamo gde on ide, zar ne? Zato je jako važno da razumemo razliku između dve ključne adrese. Imamo MAC adresu sa drugog sloja i ona je praktično kao naša lična karta. Ona uvek govori ko je taj uređaj. Ali, realno gledano, poštar nam ne donosi paket na osnovu matičnog broja. Zato je tu IP adresa. Ona funkcioniše baš kao kompletna kućna poštanska adresa. Znači država, grad, ulica pa broj. Ona ruterima precizno i jasno govori gde se neki uređaj nalazi u onoj ogromnoj globalnoj mreži. Danas se u svetu oslanjamo na dva tipa ovih IP adresa. Stariji sistem IPv4 možemo da posmatramo kao neki stari sistem poštanskih zona. Problem sa njim je, potrošili smo ga. Zbog onih milijardi pametnih uređaja koje danas imamo, taj adresni prostor je jednostavno presušio. I da bi internet preživeo ovu ekspanziju, morali smo da pređemo na IPv6, koji nam nudi jedan apsolutno neograničen prostor. Da bismo to malo bolje stavili u perspektivu, šta tačno znači taj broj? Broj IPv6 adresa prikazana na slajdu je toliko astronomski ogroman da bismo, pazite sad ovo, doslovno svakom zrnu peska na planeti Zemlji mogli da dodelimo unikatnu javnu IP adresu i, verovali ili ne, opet nam ne bi ponestalo slobodnih adresa. To je jedna neverovatna skala koja dugoročno rešava svaki mogući problem identifikacije na mreži. Pređemo na treću sekciju, enkapsulacija i pakovanje koverte. Sada kada znamo kako tačno da adresiramo primaoca, vreme je da te sirove podatke obezbedimo i pripremimo za ono dugo putovanje. U mrežnom svetu taj proces zovemo enkapsulacija. Gledajte to ovako. Podaci koji nam stignu su samo golo pismo. Mrežni sloj onda uzima to pismo, pažljivo ga stavlja u logičku kovertu i na nju naravno lepi markicu. Ta naša koverta o kojoj pričamo je zapravo IP zaglavlje. A cela ta nova kompletirana tvorevina se sada u inženjerskom svetu zove paket ili datagram. A šta to tačno piše na toj našoj koverti? Pa, tu se nalaze samo oni najosnovniji metapodaci. Verzija protokola, pa onda izvorna IP adresa pošiljaoca, odredišna IP adresa primaoca, na nju ruteri zapravo najviše i obraćaju pažnju. Zatim, protokol višeg sloja i jedno zaista posebno polje koje se zove TTL. Taj TTL je apsolutno ključan. To mu dođe kao neki rok trajanja utisnut direktno na paket. Kako to radi? Pa svaki put kada paket prođe kroz neki ruter na svom putu, taj ruter uzme i smanji TTL broj za tačno 1. Kada broj dođe do 0, gotovo, paket se automatski uništava. Zašto bismo to radili? Zato što prosto želimo da sprečimo da se neki usamljeni, izgubljeni paket beskonačno vrti u krug i vremenom potpuno zaguši čitav internet.
Idemo na 4. sekciju, fragmentacija velikog tereta. Sad, dešava se i ovo, šta ako je taj naš spakovani paket prosto prevelik za određeni deo puta? Svaka mreža kroz koju paket prolazi ima svoje tehničko ograničenje, takozvani MTU. Taj MTU slobodno možemo da uporedimo sa maksimalnom nosivošću kamiona na nekom autoputu. Recimo, onaj debeli podzemni optički kabal možda bez problema podržava ogroman šleper pun podataka, ali i neka mala lokalna bežična mreža može da prihvati teret veličine samo jednog običnog malog kombija. I šta se onda desi u praksi? Kada ruter shvati da paket jednostavno ne može da stane u taj mali kombi, on vrši fragmentaciju. To je proces gde se ta ogromna pošiljka bukvalno seče na manje kutije. Sad, da ne bi nastao opšti haos, svaka ta kutija se pažljivo obeležava serijskim brojevima i zastavicama. Zašto? Zato što krajnji primalac na drugom kraju sveta mora da ume da ih bez jedne greške spoji nazad u onaj originalni teret, baš kao pravu pravcatu slagalicu. Prelazimo na 5. sekciju, možda i najuzbudljiviju u celoj priči. Rutiranje kao GPS navigacija. Ovde zapravo dolazimo do srži. Znači, imamo adresu, teret je spakovan, isečen na meru ako treba, ali čekajte malo. Kako taj paket zapravo pronalazi put kroz ovu ogromnu mapu sveta? Kada zamislimo tu veliku mrežu svih mreža i te stotine hiljada kilometara isprepletenih kablova, prosto moramo da se zapitamo. Kako paket iz Srbije pronalazi apsolutno najbrži mogući put do nekog tamo servera u Americi i to za znatno manje od 1 jedine sekunde? Tajna se krije u routing tabeli. Svaki ruter zapravo radi potpuno isto kao onaj GPS uređaj u našem automobilu. Kad naš paket stigne na mrežnu raskrsnicu, ruter otvara svoju digitalnu mapu, odnosno svoju routing tabelu. Onda analizira stanje na putevima, računa broj skokova, brzinu veze i iste sekunde nam računa apsolutno najbržu moguću rutu za onaj sledeći korak. A kako ruteri uopšte dobijaju te svoje mape? Pa postoje 2 načina. Imamo statičko rutiranje, što je potpuno isto kao čitanje one stare, papirne mape. Inženjer mora ručno da nacrta svaki put. To je neverovatno bezbedno, ali ako se nešto promeni na putu, nema prilagođavanja. Zato nam treba dinamičko rutiranje. Ono je kao onaj živi moderni GPS. Ruteri bukvalno neprekidno međusobno komuniciraju. Ako bager negde slučajno prekine kabel duboko u zemlji, ruteri to odmah shvate i automatski preusmeravaju celokupan svetski saobraćaj u deliću sekunde. To neverovatno samoisceljivanje je razlog zašto nam internet zapravo nikada ne pada u celosti. Stižemo do 6. sekcije. Mrežni uređaji i protokoli. Za sam kraj, ajde da bacimo jedan brz pogled na samu mašineriju i onaj prateći softver koji obavljaju sav ovaj teški rad iza kulisa. Prvi, izuzetno bitan prevodilac ovde je ARP protokol. Već smo pričali o IP i MAC adresama, je li tako? ARP nam služi kao glavni most između njih na toj lokalnoj mreži. Uređaj praktično vikne svima oko sebe: hej ljudi, ko ima ovu IP adresu, javi mi tvoju fizičku MAC adresu da ti pošaljem ove podatke kroz kabal. I tako naš paket saznaje tačnu putanju za taj svoj sledeći lokalni skok. Naravno, IP protokol nije usamljeni jahač. Ima on odlične pomoćnike. Uzmimo za primjer ICMP. Njega koristimo za mrežnu dijagnostiku. Recimo kada pingujemo neki udaljeni server, čisto da proverimo da li je uopšte živ. Onda imamo IPsec. On nam služi da napravimo one moćne, bezbedne, snažno šifrovane VPN tunele. Tu je i IGMP, koji je pravi spas za efikasno prenošenje uživo videa celoj grupi ljudi, a da se pritom izbegne ono iritantno gušenje mreže. A sve ove moćne protokole neprestano vrte 2 glavna uređaja. S jedne strane, tu je klasičan ruter. On je naš ozbiljni granični kontrolor koji usmerava pakete između naše male kućne mreže i onog beskonačnog interneta. S druge strane, tu je L3 switch. To je jedan vrlo zanimljiv, brzi hibrid. Moderne velike kompanije ga obožavaju i koriste isključivo kada im treba munjevito, brzo hardversko rutiranje unutar same zgrade ili po nekom ogromnom kampusu. Da sumiramo celu ovu sliku, mrežni sloj je zapravo onaj nevidljivi dirigent kompletne globalne logistike. On bukvalno ruši sve one fizičke granice o kojima smo nekada pričali i omogućava da naše dragocene informacije projure kroz optiku, kroz bakar pa kroz Wi-Fi, uvek pronalazeći idealan put do svog cilja. I sve to potpuno neosetno, u pozadini, dok mi mirno pijemo kafu. Ali evo jedne male, provokativne misli za sam kraj ove naše analize. Više puta smo opomenuli da je IP protokol neverovatno brz, ali da on isporuku radi isključivo sa najboljom namerom.
Znači, mi nemamo apsolutno nikakvu ugrađenu garanciju da neki paket prosto neće biti izgubljen u onoj neverovatnoj internet gužvi. Kako onda, na primjer, naš računar uspeva da preuzme fajl od 10 GB bez jedine greške? O toj zaista fascinantnoj kontroli kvaliteta pričat ćemo u našem narednom objašnjenju izvornog materijala kada budemo detaljno secirali transportni sloj. Vidimo se